Nastava u pirotskim školama odvijaće se redovno u novoj školskoj godini. Đaci će se nedeljno smenjivati u prvoj i drugoj smeni. Odluka aktiva direktora osnovnih i srednjih škola da se nastava za mlađe razrede odvija u prvoj, a za starije u drugoj smeni bez promjena, izazvala je nezadovoljstvo kod učenika, njihovih roditelja i nastavnika. Ova odluka aktiva direktora je po meni malo ishitrena. Nije donešena u konsultaciji ni sa jednim organom, pogotovo sa nama, i jednostavno smo mi odlučili da tu odluku poništimo i da situaciju vratimo onako kako i jeste, u normalno stanje. Kada su deca u pitanju, vrlo osetljiva populacija, po meni treba konsultovati i roditelje, i pedagoge, i psihologe, i nastavnike. I ja sam to sve uradio za ovih dan i po dva i predložio štabu i odluku smo doneli, dakle, da se nastava odvija u normalnom režimu. Na online nastavu, delimično ili u potpunosti, preći će se ukoliko se epidemiološka situacija pogorša. Lokalne samouprave odlučuju o promeni modela rada škola u skladu sa podacima o stanju epidemije. Mi imamo svakodnevnu komunikaciju sa Zavodom za javno zdravlje, znamo koliko je slučajeva odakle. Taj broj slučajeva na teritoriji opštine određuje kakav će režim nastave biti u svakoj opštini, što je dobro. Dakle, negde gde je epidemiološka situacija loša, odvijat će se jedan režim nastave, tamo gde je dobro, kao što je trenutno u Pirotu, nastava će se odvijati potpuno normalno i to ćemo pratiti i menjati po potrebi. Obrazovne ustanove su dužne da se pridržavaju svih propisanih mera na sprečavanju širenja koronavirusa. Veoma je važno, znači, pošto se redovno kreće u školu i pošto se kreće u normalnom režimu, znači celo odeljenje, nastava pre podne, popodne, ispoštovati bar ove mere. Kolektivi su mesta gde se sve respiratorne infekcije vrlo brzo šire, pogotovo ovaj delta soj koji je mnogo zarazniji od onih sojeva sa kojima smo se susretali do sada i treba biti oprezan. Stručnjaci iz Zavoda za javno zdravlje ocenjuju da je trenutna epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu nesigurna sa tendencijom prelaska u nepovoljnu.